Mogu da cepam u kesu. A mogu da je pocepam? Cepaj polako jer ne znamo šta je unutra. Našli smo se na istom mestu da probamo šator Visoki Kolorado. A ovde piše proizvođač Nemačka. Znači iz Nemačke, Bugarske. U Bugarskoj se proizvodi. Znao sam ja Olive Doyen da su Bugari. Iz Bosilegrada. Lepo si ti rekao to. Šta kaže ovde? Hi Colorado! Opet pogrešno. Šta? 205 puta 210. Beži bre s tim. A pisalo je 210 puta 210. Ništa, raširi pa ćemo sutra. Sutra opet nosimo na reklamaciju. Šator i vidi, molim te, kolika je težina. Šta piše na njemu? Treba da 3,7 kila. Ako je 4,4... Pa ne piše. Mora piše ovde da su sitni znakovi. Sad ćemo da vidimo. 4,4. To piše? Da. Znao sam. Znao sam, sutra ćemo verovatno da pošaljemo šator nazad, jer... E, ovo mi se sviđa, što ti rade dole. Ono mi je bilo nešto... Nije mi se svidio onaj polijester. Onaj polijester mi se nije svidio! Ovo mi je već poznato. Koma 4 kile, a piše 3,7. 210 puta 205 na njemu piše, a piše tamo na sajtu 210 puta 210. Da piše na sajtu 210 puta 210. Da. A i ovo teži... 205. Sa 210. Vrati. Vrati. Vrati to. Ja, ovo je otpalo. Ne znam šta je to. Šta je to? Odakle je otpalo? Pa ne znam, vidiš ovdje ima neki, vidiš ovdje. Čemu to služi ja sam? Šta su ovo kočići? Ting! Dobar je, vidiš kakve je masa. Maskirni. Maskirni zeleni. Maskirni. Maskirni zeleni maskirani. Ali težak, težak. Brzime je da radimo ovo. Opet. Šta ti radiš? Već... Ti pomozi vamo, aj prestani više da me snimaš. Uradi nešto. Pomažemo tako snimajući. Što snimaš to kad i onako sutra vraćaš? Što snimaš to kad i onako sutra vraćaš ovo sranje? Sve lažu. Što ja ne znam šta je to. Kako se zove radnja? Olimp. Olimp sport. Olimp sport. U Borči. U Borči lagali su za sve. Lagali su za dimenziju, težinu, cenu. Tako da se sutra ovo vraća. I to je to. Prvo je cena bila 7800, onda su zvali da nema ta cena, nego da je 9900. Šta je to? 2000 skuplje. A onda su posle toga rekli da mogu da daju za 8700, jer je to nabavna cena i da toliko bar mogu da nam učine. Da nam daju pogrešno za pogrešnu cenu. Dobar je. Što je najgore, znaš ono kad dobiješ nešto što ti se ne sviđa, onda ga zavoliš, pa nisi očekivao, znaš, nisi imao nikakva očekivanja. Evo, pogledaj. Ljubav je jača od svega. Pogledaj, dobar je, vidi. Onako, zgodan je. Mada ne znam, moramo da uđemo da proverimo. Ali, je li on kvadratni? Jeste, onaj nije bio kvadratni. Ona je bio, nemoj da me snimaš i u modu bubunju. Ona je bio
romboid, tako nešto. Da. Sad ćemo da uđemo, da probamo. Stavljamo gornji deo, a? Da. Luk. Sa slaninom? I sa i bez, ne smem luk nikako da jedem, muka mi. Pogotovo ne svež. Sad mi je pečen, gotovo, kiselin. Sad spavam i to je to. Useljavamo, sajde. A govno tu smrdi pored. Uvek smrde govno. Izuj se, pored. Izuj se kad su govno pored. Mora da izujemo patike zato što su govna na njima. A mi smo pa isto... nemamo ovaj otirač. Vidi da nema tu neki govan. Možda ima i ovde govan. Možda spavaš ispred... u predsoblju. Pa nije loše. Ovde čak i medved kad uđe ne može direktno, nego mora da prođe kroz hodnik. A mi pa, ga ne vidimo. Ne vidimo ga, a ne vidi ni on što ima unutra. E, smrde mi noge. Na govna? Pa ne, nego na ono što si mi pokvasio spadrile pre neki dan. Jebote, smrde govna od kerova, smrde noge od buđi. Evo su te spadrile od govana. Čeki, kako je u šateru? A? Strava. Baš je veliko. Sviđa mi se, mogu da izdignem ruku ovako i da se ispružim. Pogledaj. Nismo se, nisu nas mnogo ovaj put zajbali. Smrde mi noge! Kad sam bio mali, ovo je bio teren za fudbal. Tu su se govna gazila. Dobro, o govnima pričamo zato što su među nama, ništa drugo. Eh, useljavamo se. A, pa ne može da se poredi sa onim za decu. Ogroman igrač iznutra. Aj! Aj, koliko mesta. Toliko ima mesta da je kratak kabel za mikrofon. Ne mogu da dođem do njega ovako. Ma kakvi, ovo možda se živi ovdje. Ipak je kratak, ne mogu ruku da ispravim. Ja mogu. Evo ga. Nije ovako dobro. Kako radimo? Sklapamo sve, je stavljamo jedno na drugo i onda... Ovdje ovako. Ne tako. Ne tako da. Moramo da stavimo jedno na drugo. Stavim. Samo pokušam da shvatim šta je šta. Jedno na drugo. Daj mi se. Daj mi. Evo ga.